Grad Pirot u saradnji sa ZIP Centrom za mlade raspisao je javni poziv za realizaciju obuka na radnom mestu kod poslodavca koji imaju potrebu za kvalifikovanom radnom snagom. Sve troškove obuka finansira lokalna samouprava Pirota. Poziv je otvoren do utroška sredstava najkasnije do 31. decembra ove godine. Konkretno ovaj zadnji poziv poslodavcima koji je izašao je proistekao praktično iz potreba koje smo mi u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj uvidjeli, a to je da se u poslednje vreme sve više poslodavaca suočava sa problemom radne snage. Upravo zbog toga što im nedostaje kvalifikovana radna snaga koja može da popuni određena radna mesta, mi smo došli na ideju da u saradnji sa ZIP centrom za ove mlade, a sve zahvaljujući projektu koji su oni realizovali i koji dalje realizuje, to je projekat Znanjem za posla, da bukvalno praktično na tim nekim korenima i mi realizujemo našu sobstvenu meru i ona praktično znači da će svi poslodavci koji imaju potrebu za radnu snagu moći da se prijave. Iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj kažu da je značaj ove mere višestruk i da ove godine vlada veliko interesovanje poslodavaca. U skladu sa tim mi ćemo profilisati kandidate, uputiti ka poslodavcima, oni će doneti krajnju odluku što se tiče onih lica koje žele da angažuju, obuku koju budu sprovodili, a trajeće 2 meseca, plaća grad Pirot, tu postoji određena naknada za samog poslodavca i praktično poslodavac iz ovoga nema obavezu da uposli lice, ali nama prethodne 3 godine govore da je više od 55% lica koje su prošle ovakav vid obuke ostalo da radi kod poslodavaca i to nam je bio dobar znak da sa ovom merom i nastavimo u budućem periodu. Dokumentacija za prijavu kao i neophodne informacije poslodavci mogu da dobiju lično u ZIP centru u Takovskoj ulici broj 24 ili na mail zipcentar@gmail.com.